Če? Pa bit će vjerovat. Ali to će reći preko razgovora. Baš me diga šta će reći. Banje veče. Da nisu pare. Da nisu pare. Šta će reći sve. Otvoreno je sam. Da nisu pita sad, da nisu pare. Šta me briga šta će reći sve. Ne ovo. Hoću da je meni život ne. Mislim što ne će. Ajde be, Božo! Dame i gospodo, još jednom svim vjernicima, kako svi smo sretan badni dan, da ste živi i zdravi. Takođe. Takođe. Pomaže Bog. Ti mu napred čitiš pismo. Dragi zadrugari, veliki šef želi sretan badni dan svih koji slave, a mi ljubaju obrežitova večer. Pozdrav, veliki šef. Miru i ljubav i obeleži to ove. U roku od 15 sekundi ide, ajmo svi svojeg sve. Evo, sad će stigne nešto, to je to. Što neće da im počne za banje veče? Ne da peva neko, nego da pošalju. A evo. Badnje veče. Hvala vam šefe. Znam da obično kad unose nešto... Evo ljudi koji su... Sve su banje veče ljudi. Samo malo, evo i momci iz obezbeđenja. Slave da se obrate ako hoće. Ajde. Hvala vam šefe, hvala svima. Hvala šefe, puno. Ajde, gde su ljudi, brate, da se obrate? Ej, ajde odmah sve za krevetu stavite. Ajde odmah za krevetu. Ljudi, stavite, brate, nek se prvo obrate ljudi koji slave. Kari ću tete ljudi pa čini. Sretan badnjak svima, hvala vam puno, eto, eto, eto. Ja, ba. Još jedno, mama, sretan badnjak, sve najbolje ti želim tetkama, cijeloj familiji. Hvala velikom šepu i šepici na ovom. Ja ti ne znam što da kažem više. Stani, stani. Evo je. Jel ti dobro? Dobro. Evo Irma, drži misu. E, ali niste donijeli, ali niste donijeli kutije za štetu. Daj samo bananu jednu uzmi. Ja moram bajati. Ja ste me zaklonili tu da ne mogu da... Sandro, uzmi jednu bananu za mene. To ovo me zanima. Ne, ne. I ovo mi. E, možeš pole da se uključi, da pripremimo ovako nešto... Da malo pripremimo ovaj... ...konkretno. Sumeš ovako, da će da uspije. Srećan praznik svima koji slave. Gdje Mića? Lambadem. Pa li sam je lambadem? Babi i mami, srećan Božić. Badni već. Ti ti nisam pisao badni, nam pa... Baba, srećan Božić, baba... Ne volim badem mnogo. Monika! Srećan Božić, brate moj! Jakov, Petra, Klara, Marinko, Nikola, sve najbolje!